I ćao svima, dobrodošli u naš novi video. Ja sam Sofija. Ja sam Teodora. Odnosno ona je pored mene. Danas igramo igricu Subway Strike, ako se tako kaže uopšte. Subway Surf, ja sam sad tako kaže. Nemam pojma kako se kaže, nema veze. I sad ćemo mi da uđemo, evo tu ovako ulazim. Jednom ću ja da odigram, jednom će Teodora. Ja ću prva. Da, što sam zaboravila da kažem, mi smo novi na YouTube-u. Da. Samo ćemo da smanjiti. Nema skoro. Ovako. Obožavam ove igre sa digom. Nema samo da, ne kako. Ja nisam odavno igrala, ali volim to. Mislim, imaš iza onog Duh! Pa ne mogu, kako da ga skupim tu? Ne znam. Na mostu. Jesi ti prijavljena na Facebook preko te igre? Ne, Ne. Okej. Idem sada ja. Da, Teodora je ovo prvi put da koristi ovu aplikaciju, tako da me zapitkava nešto. Mislim, i meni je prvi put, ali meni drugarica nešto objašnjavala, jer je ona imala ovu aplikaciju, jel da? to je mobil. Mobilno, da. A ona je imala isto svoj YouTube kanal. Ona se zove Jovana 2.d, kao ona je smiley, znate, on je ludi. Nas dvije ćemo najvjerovatnije snimati, nemoj, samo igrice, ali eto, možda nekad snimimo i Vlogove ili tako. ili da, ako bude nešto zanimljivo. Mada, vjerojatno ćemo samo igrice lakše. Da. Duh! Kupi duha. Evo ga. Bravo. Prvo što rekao, ja ne mogu da instaliram aplikaciju. Da. Znači, onda ćeš ti da igraš. Ja ću ti objašnjam kako ti igraj, onda ja kad dođem ovdje preko raspisa, mi ćemo zajedno naći tako. A dok Teodora snima, mene možete naći na Instagramu. Da, na Instagramu ja imam svoj blog i zove se Sofia Crazy World. Slava L. Kupi ga. Kupljam. Da, zove se Sofia Crazy World i pa me zapratite ako biste htjeli. I ja sam ovdje još jedan dan. Ona je isplaća, zato trudno priča, tako da... Da. I ja sam ovdje još jedan dan. Tako da, danas je petak. Da, bit ću sutra i idem u nedelju ujutru. Odnosno preko sutra. I eto, kad odem, Teodora će se da radi sa nama, onda ja opet kad se vratim. Opet smo zajedno snimamo, onda možemo neko challenge i tako dalje. O, kako sam dobra, koliko nisam igrala. Ko si ti igrala, znaš? 2 sekunde. Eto ga, full, sačekaj, izvršim se da pa... Šta se ovo pa... Ne znam šta je u pametni menadžer izvrši napravljeni podaci. Jupi! Kako dobro. Klikni na nju. Dobar sam. Savršeno. Koliko imaš para? Nema veze. Sad ja idem. Sačekaj, igrat ćemo samo ovako po jedno. Igrat ćemo samo ovako po jedno. Okej. Dobro. Sada moram još vam pokažem. Ja ti... Evo ovako. Znači, moj... Kako sam ušla ovo bez Sofia.
A moj drugarice je kanal, odnosno Jovani, pošto smo i nju spominjali, eto i njen kanal napišem. Eto tako. Naš kanal se zove Neki klinci. Da. Mislili smo da se zovemo Neke klinceze. Ali neki klinci su bili. Da. Je to u muškom rodu. Neki klinke. Neke klinke. Da. Nema veze, možda ćemo mi tako da stavimo, ali eto... Neki klinke, zovemo se neki klinke. Ok, u zadnju sekundu smo promijenili ime, ali nema veze. I znači mi smo Neke klinke. Da. Vidimo se u sljedećem videu. Vidimo se. Bye! Bye!